nema. Da smo davno u mašini, da smo davno u mašini. O kako je lepo biti glup. O kako je lepo biti glup. Kude se vidite da ste, Pantike? A tu sam u WC-u. Je li ovo vaš izveštaj? Da vidim. Jeste moj. Sledeći put izveštaj da pišete spisaću, a ne šivaću mašinu. To majku ti košta, Persko. To je hitno, Pantiću. Mi kasnimo, Pantiću. Kud idete? Da prepišem. Al spisaću. A ne šivat ću mašinu, Pantiću. Kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. O, kako je lepo biti glup. Mani glavu, pa si pravu. Glupci nisi ti u pravu. Pantiću, seranja. Kako je lepo biti glup. Kako je lepo biti glup. Ako je tu moja žena lepa Šojić, neka digne ruku. Pa što se najavljaš? Slušaj, moram da ti uzmem kola. Nemoj sad da se raspravljamo. Imaš fiću? Pa se sa njim švrćkaj. Ne mogu s poslom i partnerom idem sa fićom. Gde ti je ključ? Gde ti? Pa, nismo kod kuće. Šta ti je? Nemoj da mi izda strpljenje. Kašna idiota! Ko je ovo pustio, kretena? Puš napolje, barabo jedne lopove! Pa, ovo nije moja žena. Šta radite, čoveče, i kada ste vi u ovom? Gospodje, ja sam... Stačilo je da napolje! Pa, ja sam prozivao lepu Šojić moju ženu. Vi ste digli ruku. Digla sam ruku zato da ti kažem da se čistiš odamde. U čemu je stvar? Da, jeta, ma ko je pustio nepoznatog muškarca ovamo? Ja sam pitao gospodicu da... Ja sam pitao vas da uđete ovdje da nađete moju ženu. Vi niste hteli. Nemam druga posla nego brinem o vašoj ženi. Izlazite s mesta napolje pa vidite da bi upropastio masku. Gospodjo, ja ću da izađem, ali samo da znate da sam ja iznenađen. I uvređen. Ja sam ovde izgubio već čitavih 6 minuta. Jovanović! Profesor, ja danas vutnu, jer sad ne mogu odgovoram zašto sam bio u šoprepike ladinu i oni su mi rekli da treba stede kod džišanju i vutnu mogu odgovoram, stvarno džišanju. Jovanoviću, ti bi trebalo kad prođeš tamo, ona bi, mogli bi preko Kalemegdana, pa ćemo krenuti tamo, jel da? Ona? Napolje. Sani, prosto joj nisi mi... Napolje! Sani, što se, Džišu, nisi mi... Otvori knjigu, pesma. Jenny me je poljubila, strana 28. Ajde, polako. Jenny kissed me when we met. Jenny kissed me when we met. Jumping from the chair, she said, "Hey, I'm your thief, last day, sweet in your list, who that in?" Može li to malo bolje? Smije panac. Na mjesto! Gde si, Navro? Suzanu tražim. A ja? Šta sam ja ovde? Nemam pojma, gospođa. E, pa bez mene ne možeš da prođeš dok ja ne odobrim. Pa, jedan put sam već bio ovde. E, pa ono, jedan put i ovo sad i više nećeš. Jeri? Da. E, pa onda joj dajte vi ove fotose. Kakve fotose? Pogledajte. Sve same noge i gola dupeta. Pa tako su rekli, gospođa. Sram te bilo. Šta? To je za konkurs. Glava, gde je glava? Glava? Ne treba.
Glava otpada. Kako otpada? Otpala ti da Bog da. Ne treba glava, gospođo, samo noge. O, noge? Samo noge? Pa šta vam je? Šta vam je? Noge. Pa devčino, jedno... Pa metino! A, usram danas radno mesto kupuje ako nisi znao. Sido! Šta je? Ti si izgleda rodila dva idiota. Dok su bili mali, dok nisu znali da govore, sve sam ih razumeo. Sad pričaju, ja ih ništa ne razumem. Ništa ih ne razumem. Da se javiše Pantić, ale. Valjda se prvo kaže dobar dan, a drugo kom je Pantić? Mom razrednom. Zašto ja da se ja? Kaže da se mene nagledao. Hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete vi ovo? Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje sam. Šta si opet uradio? Nisam prijavio onu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto da je prijavio ako je bila prisutna? A zato što ona je rekla da je odsutna. Ona rekla? Da, ta Dačićeva. I sad Japana sad će da vidi mene, jel? Jest, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si tri idiota. Svi troje su idioti. Ja bih rekla da sam se za idiota udala. Ovoliki broj idiota na ovako malom prostoru. To, Boga mi, neće da izađe na nešto. Opet jedan prozor. Kako se kaže prozor? U window. The window. The window. The. The. Da li jezike među zuba, tako? The. Malo gore još više. The. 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 On se meni plazi. Jeste li vi šlogirani? On se meni plazi. On te dan šegu sa njom. Pitaj druga Pajkovića. Sad ćemo da pitamo druga Pajkovića. Druže Pajkoviću, šta je ovo? 7 zakašnjenja od 12 minuta i jedno od sati. Od sat, i to košta 70.000, ne? Polako. Jao, 70.000. Bre, Pajkoviću, pa znaš da si ti gori od klizišta, poplave i zemlje trese zajedno? Samo ti vređaj, Pantiću, ja sam već oguglao. Pa vidim ja da si ti oguglao. Morat ću ja da okrenem list, Pajkoviću. Da počnem da bijem. Da čutim i da bijem, bre. Pa ti vidiš da je traka sve duža, a kad dođem do kraja ništa, bre, Pajkoviću. A cene skaču, Pajkoviću. Pa to može tako, Pajkoviću? Go! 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 Ne, stativa. Ja, Božio ti, majku. Pa govori šta kaže. Govori, bre, šta kaže? Kaže... Nikad briga, nikad stres, pite samo krašen stres. Idi, zovi popa! Pa kako popa? Pa bravo, slavno! Svi su u kaznenom prostoru. Beži, pusti me! Pa šta je ovo? Isekli su vam struju! Eno ga, ćale! Pa šta se dereš, budalo? Tu! Lopovi! Secike se, mangupi, našli ste danas da mi sečete struju! Ako Tuzli padne gol, kupit ću sobstveni agregat, onda mora da mi sečete ovu stvar! Štedela paru na paru! Jela koske i kačamak, pušila najgoru krđu i šta sam uštedela? Kaži šta, mama. Ništa! Da si došla u Tuzli. Jel promašio penal? Nije. Udario je u stativu. Nerešeno! Dobro jutro. Ajde, stavno nešto da nema. Ajde, prvo. Ajde, prvo. Ajde ovako lepo, tako tu. Ej, pa sad prošetajte. Eto tako vidite. Evo tako. Šta ke nisu malo? Nije važno, zadržite. Sestro, presvucite posteljinu. A vi lepo idite, samo idite, ništa ne brinite. Kuda da idem? Pa kući, mili moji, stabilizovali smo vas. Sestro, dajte mu jednu injekciju za smirenje i jednu za svaki slučaj. I otpusnu listu, da ja potpišem. A vi lepo idite kući, pa onda na posao. Pa zar smem? Pa bez brige, mili moji, pazite, ne smete da pušite, da pijete. Ne dolazi ovdje slano, ljuto, kiselo, slatko. Nema uzrujavanja, nerviranja, sehiracije. Brige ostavite drugima, a ostalo sve po volji, mili moji. Ko je ostalo? Šta ostalo? Ja mogu na posao, ovaj ne može. Pa ovaj više nije ni zašto. Ovo izgleda skroz riknuo. Ne zna jadan ni kako se zove, šokirao se. Šta mu je? Pa neverovatno, dobio na sportskoj prognozi svih 13 pogodaka. Dobro jutro. Da
da bar neko hoće da je oženi. Nema više takvih budala. Zaštićenu podstanarku ne možeš da udaš, ne možeš da je iseliš, možeš samo da je izneseš sa nogama napred. Iju, sačuvaj, Bože, daleko bilo. I ko pravi takve zakone? Štite orlove, medvede, podstanare, sve moguće životinje, akrepi su pod zaštitom samo poštenog čoveka, vitla svako ko kako stigde i može. Da, da. Samo, gospodjice, ni zakon nije svemoćan. Iako su zaštićeni orlova, medvede i mungose sve manje, isčeznuće i vaša vrsta. Nestaćete kao dinosauri. More Pantiću, nije ovo još to zbacanje. Čevići, inače, vaš sin se popravlja. Čak je dobio i jednu trojku, to do duše nije Bog zna šta. Kako da ne, molim vas. Situacija je daj šta daš, samo da nisu goli kečevi i da ne opandrkne. Izvinite. Nego, druže Pantiću, nešto sam drugo hteo da vas pitam. Samo pitajte, samo pitajte. Vi u vašem stanu imate izvesnu žensku osobu. A imam jednog Skota. Imam, kažem, Skota. Vidite, ja nameravam da nju uzmem. Kako da uzmete? Za ženu. Možda to vama izgleda malo čudno, mislim, ovako iznenada, ali... Ali ja sam je posmatrao, izlazio s njom. Uzmite, molim? Uzmite odmah. Kako da uzmem jednog Skota? Ne, to ja njoj tako tepam. Ja, znate, Skot Skotić, moja majka je tepa kućkica od kučke, a sin je tepa Lujkica. Svi kući tepamo, divna žena. Ne, čekajte malo. Šta, zašto da se čeka? To nema čekanje. Drugi će uzeti ako vi čekate. Druže Panticu, ja bi ipak teo malo da razmišljam. Pa nema što. O čemu da razmišljam? Vidite, ovaj stan. Lep, funkcionalan, komforan, ali prazan. Čujete li ovu strašnu tišinu? Meni je potreban drug. A poljeg druge i drugaricu od nje nećete naći? U ovakvom stanu i budala može da je. Tačno. Ali u onih 9 kvadrata može samo civilizovano, skromno i razumno stvoriti. Tačno, tačno. Ona je svaki santimetar mudro iskoristila. Pa tek što je čista, po 2 sata sedi u kupatilu. Život bi dala za kupatilu. Znači i vi je cenite. A zašto ne cenim, zašto ne bi cenio? Zato što ona o vama govori loše. Loše? Dosta loše. Ali kad je vi hvalite, druže Panticu, onda to zaista prava osoba. A šta kaže? Kaže Divljak. Ju, izvinite. Mislim, kaže, sve kao nešto vam fali, pa ne možete da se skrasite u sobstvenoj koži, koža vam tesna. Pa, nažalost, iz te tesne kože pobeći se ne može. Zamislite, divlji čovjek u tesnoj koži. Kako se ona samo lepo izražava. Jako je lepo, jako. Uzmite je. Uzmite je. Uverit ćete se. Ljudi, čovjek. Za koga? Za ovog službenika. Gde ćete ga ovde? Tako su rekli. Kako rekli? Pa kuda? Pa kako da prođem do... Dole, gore, pa do. A kad doćete, izađete sve to, ali obrnuto. Nedeljković. Oliver Nedeljković. Čekajte, pa meni se čini da se mi poznajemo. Zaista? Ne bih rekao. Mora da ste nešto pobrkali. Da. Let's go.
Čekaj bre, ne može preko reda. Ma nos! Jeste vi zaključili bolovanje, Pantiće? A ti tako diktiraš, a? Od kada smo mi na ti? Pa danas smo šveću na mršu pizdu materinu. Oho! Oho! Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima Šojiću i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju god ti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre. Piši. Pišite, piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći, le. Lopovi droce napreduju, a ja sedim u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam, Pantiću, hteo da budem kapetan Lađe. Na, ne. Jeste! Lađe! Pa sa belom kapom da plovim Lađom po moru. Ali moja Lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ova jebar mi previše košta nego sve ono iz drndane mašine u daktilu birovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek guraš prst u uvo kad razgovaraš, bolje ga gurni u dupe. A, tapacirao si i vrate, jer da se ne čreš šta mućkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši, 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 piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu. Ma, tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije, pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš dupe, ti sve duplo imaš. Dva stana, dve žene, dve švalerke, dva automobila, dve plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Piši dvoglavi Arapin! Pišem. Pišite, pišite, zbog takvi kao što je... Kako znači? Pa, samo su vam pare važne. Dupe vam je zinulo za pare. Samo pare! Daj pare! Evo vam pare! Evo vam pare za vaše mašine! Za vaše televizore! Za vaše Honde! Evo vam pare! Evo vam pare, na! Za podmićivanja pare! Dobru organizaciju i disciplinu, sve se može. Sad sam ja na redu. A ja. Vidjet ćete posle... Evo, ovde sve lijepo piše. Raspored korišćenja WC-a za manje. Kuda pa ne bežiš, spiskaš zube, samo režiš sebi. Čuješ li šta te pitam? Otkud znam gde je tvoje laboratorije? Jel da to ne znaš? A znala si da na tekarište je naočar ako da radiš u limnici? Otvaraj! Pa što se kačiš na ovakvu mečku kad nemaš para za spavanje? Da ja imam novac, kupim sve vas ovde. Pa kad imaš toliko para, što ne spavaš negde u nekom hotelu kod čovek, nego da skrljate po drumovima? A gde da nađem turski motlu? Jau!
Pa! Čekine, na našim... Smirite se, Pantić. Ma ne mogu da se smirim dok ljudi ginu. Pa šta se vi uzbuljavate? Ginu Englezi, Francuzi, Turci... A, Turci! Zašto Turci? Drugovi, Hamburg! Tu seda naš Turčin za volan i vozi! Ovde mu se kunja, ovde drema, ovde knjava za volanom, a kad dođe Surčin, onda Turčin krku prt, kroz crveno u cisternu, u jarak, u drvo. Šnicla, parijska šnicla, italijanska pizza, engleski biftek, svuda je to isto. A u našem hotelu, putnik, on ima da prođe pored janičara koji sa isukanom sabljom stoji na putu i pokazuje pravac. A tamo prolazi kroz veliki đevrek od kartona. Evo, otprilike, kak je ovo mali đevrek, prolazi kroz đevrek od kartona i odmah nailazi na ovna nabijenog na kolac, mislim na ražanje, i tu ga već privlači miris. Privlači i zvuci, dajme, kakva bečka šnica, palička šnica, gluposti, begova čorba, šiškeba, sogan, dolma, sutlija, šiba, klave, tulumbe, a kad se najede, a mi mu onda udarimo trbušnje. A on puši nargile i samo se izvrne na jastuke i zahrče 3 dana i 3 noći ima da spava. Šveću, bre! Suzi. Šujiću! Suzi. Anđele. Kakav anđele? Šujiću. Probudi se i prestani da hrčeš. Stružeš briku da si progutao cirkular. Suzi. Dođi ko svog šajtja. Odi. Sve je gotovo, potpisano, overeno u sudu. Svega. Vidiš, i kuća, i vikendica, i čamac. Sve je to prešeno lepo sa ovom. Lepo potpisala, ja potpisao. Ja sam sad obezbedjen. Potpuno. Ako odeš u ćorku, možeš mirno da spavaš. Eli, ja moram u ćorku. Pa, ja nisam gatara. Pa, advokat si, znaš propis. Mučkao si. Mučkao sam. Jesam, ali nisam ja mučkao kao ovi što mučkaju. Ja sam mučkao u skladu s propisima. Taj što koči, taj Pantić. Ko je sam taj? Ba budala, Đole. Kako budala, a koči? Pa budala koči, Đole. Znaš, samo bit će s njega povuci, Đole, a i malo mi ga potegni, bit će. Ali, drugovi, Pantić je peder. Peder, drugovi. I drugarice. Kakav peder? Temperamentan. Agresivan. Nasrće. Pitam te, kad će licitacije? Biće, Đole. Kada? Imao sam neke komplikacije, Đole. Sa Pantićem više nemam ništa. A sređen Pantić. Pa šta se onda čeka? Ma, nije sređen... Turčin je. Znaš li ti da plivaš, Šoviću? Plivam, znam, Đule. Lepo plivam. Lepo znam prsno... Da te reći. Ne bacam džabe u vodu, ubiću te ovde na suvu. Bože, Đole, kako to razgovara? Nemoj da sereš. Znaš ti šta znači zaraditi novac u Americi? Ja znam, Đole. Ruke su mi se otegle do zemlje. Ovdje šake koliko. Ja vidim, Đole, verujem. Muda su mi do kolena. Ja verujem, Đole, verujem. Nemoj, Đole. Vraćaj pare. Hoću, Đole. Vraćaj pare. Hoću, Đole. Kada? Đole, vratit ću, oću. Ćeš da vratiš? Oću, Đole.
A nemam đole. Suzi mi digla lovu. Nemo đole. Čekaj, momu, đole. Tvoju. Đole, pa koji će moj đole? Đole, nemoj molim. Bogu. Đole, nemoj molim te. Đole. Đole, bre. Koji će moj đole? Đole, bre. Đole. I da se zagrlimo i da se poljubimo. Pa može i to. Ajde. Druže, kaj da me ovdje? Samo s tobom. Šta ti uzgoli, duja, sinđinu? Šta hoćeš od mene? Popusti me! Petrčino, jedno! Tvoju barabsku! Mene si našao! Ma ti misli da će... Pantić da da tupe za moće? Koga da ljubiš? Pa ti vidi da... Pomoć! Ja ljubim te pomoć! Pomoć! Ja mrtav! Šta ti? U pomoć, ili? E, neće moći! Neće moći! Neće moći! Gospođo, gospođo, povređen sam. Povređen sam, gospođo, gospođo, povređen sam. Na Bahamska ostrva da sunčaš dupe. U svoj stan, gospođo. Za razliku od vas, mene u kolektivu u kome radim visoko cene i nategli su 2 milijarde za moj stan. Čuješ ti ovo, Dimitrije Pantiću? Čujem, čujem. A kad si ti od svog preduzeća dobio pišljiv dinar? Nikad! Pa mene nisu mogli da nategnu kao nju. Sram vas bilo te ćelave glave. Slušajte, gospođice, kada su vas, da izvinete, već natezali za te 2 milijarde, zašto ne dadoše i treću, nego treba Dimitrije Pantić da zalegne? Eve vam ga. Verovatno nisu bili zadovoljni. Jedan. Kožna tašnica, strajfešlus, u zagradi pederuše. Prijaći pribor, komada 1 za depiliranje. Peškirić. Upotrebljavan. Jozvoci. Naočari. Bez levo okno. Komada 1. Rešo. Zgajtan. Komada 1. Razbludne noći, gospođe Kasandre.
erotski roman. Imaginu imovinu na 9 Pantića. Ja da platim. I treći viski. Koji treći viski? Dva su popili za reprezentacije, a treći na tvoj račun, Pantiću. Pa ćeš sljedeći put da paziš kad će da dolaziš na posao, Pantiću. Pa požuri, Pantiću! Singapurćani tamo sede sat jedan. Doći ću. Ajde. I zalepit ćemo to. Kako reče? Popravit ćemo pisat jasno. A ti si taj novi majster, a? Radivoja Rađa Srećković. 10 dana poručujem da se dođe i popravi, ova raletna tebe nema. A kad je u pitanju razvaljivanje, odmah si dotrčao sa celokupnim obijačkim alatom. Pravit ćemo i roletnu. Lopovsko preduzeće, pajseri, kalauzi, burgija, samo vam dinamit fali. Ništa, mama, ništa. Molim. Kupit ću ti aparat za uši. Šta viče toliko? Pa nisam ja gluva. Zato bi ja svaku lopužu obeležio. Ko ovde bi ga obeležio? Ovde, ovako, da se zna ko je, da se prepozna. Da više nikad ne može da priđe parama, mamicu. Dam, samo sam te onda pitan. Aha, stigao sam te, lopužo. Narode, čorno mi alat. Pa čekaj, čoveč. Da, čekaj, dobro sam zapazio kuci ušao. Majku ti lopovsku. Ma pusti mi rever, evo ti alat. Nisam možda prodao. Možda, Pantiću, ja neću da govorim na pamet. Ali ćeš da laješ okolo. Pantiću, ti već imaš jednu opomenu pred isključenje zbog vređanja rukovodeće kadra. To si mi ti napakovao. E, a sad ću da ti napakujem isključenje zbog što si upropastio preduzeće. Ja upropastio preduzeće? Ti, Pantiću. Pa ti si nas doveo do prosječkog štapa. Vola! Vola, bre, ne znaš da ubodeš. Ne možeš da telefoniraš dok ne gurneš prst u uvo. Pola familije si zaposlio preduzeće. Kad tebe vidim, odmah se setim Darvinove teorije. I za uvredu s tog Darvila. I za to će da odgovaraš. Radite to. Nosimo. Ko vam je rekao da nosite? Direktor Žojić. Kuda? U računovodstvo. A na čemu ću ja da radim? Neće više da radiš, pod suspenziju si. Pa ljudi, tu su moje stvari. Povađene u ormanu su. A da nećete možda i stolicu da nosite? Hoćemo. Eve vam ga na. Diš. Hoćeš ti da ostaješ? Neću. Mićo, naređenje, izvršenje. Jel može? Može. Dokle? Hadži Vasićeva 17. Samo brže, molim vas. Napolje. Šta napolje? Pa dva ćoška te vozimo. Izlazi napolje. Što? Situacija u našoj kući je dramatična. Taj kredit nam je hitno potreban. Koji kredit? Stambeni. Evo. Evo, vidite. Evo, to je taj stan. Vidite, eto, u tom malom stanu živi nas šestoro. Neko će tu da dobije infrakt, a u najboljem slučaju doći će do krvoprolića. Ja mislim da moj muž treba da dobije taj kredit. Gospođo Pantić, vaš muž u ovo preduzeće može da dobije samo otkaz. Kakav otkaz? Momentani otkaz! Gospode Bože! Hoćete viski? Tako, imate. Nema, gospođo, nema! Vaš muž je načisto upropastio ovo preduzeće. Razjurio je strane partnere. Projekt je izgubio. I evo, sad nemamo viski. Od čega ćemo da živimo? Od šuške, gospodjo. Kakve šuške? Od plave i zelene šuške, gospodjo. Od devize, gospodjo. Koje devize? Gospodjo, puni ste s devize ko šipak. Znam. To dakle njemu devize? Pa kad nestanu projekti, a pojave se devize, ja samo mogu da se dosećam. Imate čašu vode? E, to imamo, gospodjo. Čašu vode. Šta je? Izvinite ako možda smetam. Pa sigurno da smetaš. Ne mogu na miru da razgovaram sa rođenom ženom. E, ubi me, ne, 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 ne
Ja tražim Sotira Milivojevića. Ja sam Sotir. A da niste vi možda izgubili ovu tašnu? Simka! Jolelele! Gdje su pare? I sve su pare tu! Onda ću ušta da ti uguram! Nastavi se! U razinu! Brane! Dođi! Legi mi na grudi! Da te pojubim, pala ti! Dobro. Simka! Pred vama je drugovi predlog za isključenje Dimitrija Pantića iz naše preduzeće. Kao što znate, Dimitrije Pantić već ima poslednju opomenu zbog radi vređanja rukovodećeg kadra. Pantić je suspenzovan. I kao takvom njemu znači već vise noge. Ovde imam sve upućene mi inkriminacije na moju adresu. Za Pantića je njegov rukovodilac, dragi moji drugovi, to jest ja, običan lopov. Đubre. Mafijaš. To sam ja za njega. To jest, ukratko, ološ. Šta je bilo? Šta si dobio? 60. 1000 maraka. Jaja. Šta jaja? Dobio sam 60 komada jaja. Da pređem na sledeću tačku. Trećinu Šojiću od 10 milijardi. O kakve milijarde ovaj priča? O deviznim Šojiću na koje ti je zinulo dupe. I ovu inkriminaciju unesi u zapisnik. Kakvu inkriminaciju? Pa zinuto dupe, dušo. Evo, drugovi, zbog čega vi dižete ruke i isključujete Pantića. Na. Srećko, šta se ovo događa? Pa rekao sam da s Pantića nešto nije u redu. Izvoli, otvori. Ajde, izvoli. Evo, drugovi! Evo, piši, a zatim je ispred predsedavajućeg bacio torbu s jaja, s više komada jaja. 60 komada. 60 komada. A sad, Pantiću, objasni drugovima kako si uspeo da 10 milijarde deviza pretvoriš u jajca. Objasnit ću kad ti objasniš kako si uspeo da 500 naših milijardi pretvoriš u govna. U ludnicu, Šojiću, u ludnicu. Mito, vidi ko nam je došao. Dobar dan. Zdravo, Pantiću, spasioče moj. Gospodin Sotir je došao da ti se obaška zahvali. Zdravo, Pantiću. Zdravo, ljudino. Poštenjačino. Odi, ja te poljubim. Daj mi ti tvoju časnu i poštenu ruku. Ej, čoveče, pusti mi ruku! Ne pusti ruku, jaj! Pošta pećinu jaj! Nije ministar. Silesio! Zašto tučete moga muža? Tvoja opomena. Kakva opomena? Da mi vrati pare. Zar ovo nije vratio pare? Nije, gospođo. Nego mi je smotao 30.000 i stavio svoj džep. Napalje. Nije mi ništa. Makije mu ga! Barabske! Čupi lopovsko! Je li moguće da vam je uzeo 30.000? Maraka, gospođo. Krvavo zarađenih. Lepo je to zdipio i strpao u svoj džep. Moj, lopovsko! Šta radiš ti ovde, sine? Ima da ga pijem dok mi ne vrati pare. Odraću ga! Ja ću da zovem miliciju. Šta nam to vredi? Dok dođe milicija, njega će pokrije zelena trava zaborava mog.
Vaš muž je ordinarno lopuža. Šta je on mislio? Sotir ovca. Sam ja alkoholičar, sam ja izlapotiran, da sam ja neka budala. Jebaću ti mamicu. Čupe, lopovsko! Gde odšoj? A ko si ti, sine? Ja sam sotir zvani Đubre, stara majko. A, milo mi je. Dobar sam kolebac. Ali za krađu hoću da ubijem i da koljem. Ne mislite, gospođo, da je sotir Milivojević sisao vesla pa da tako rasipa dojče marke po svetu? Ma sve će ono razjedem! Sve će ono rastoji! Fali ti 30.000 moraka, jel? Pa si došao nas da razjebeš. Šta je ovo? Revolver, druškane. Mi tu cevku, molim. Duga devetka ima da te izbušim, ko švajcarski sir. Gospođo. Likvidirat ću te ko besnog psa. Popišam ti se na marke. Dobro, pišaj, prijatelju, koliko hoćeš. Zbog ti tvojih usrnih maraka ostao sam bez posla. Došao si da me biješ u rođenoj kući. Vređaš me pred rođenom majkom i ženom. Neće valjda, zbog ti piši i maraka da se poubijemo sad. Uđu! Još da raspalim! Udri, mama! Kosma, gde si sad, tu je tvoje pišljive marki, pa si došao mene da biješ, a? Ma razvući ću te koda lape! Pantiću! Pronađena su nam dokumenti. Svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Ne valja. Ne kaže se razvoju preduzeća. Nego kako se kaže? Ne znam, ali razvoju se ne kaže, to sigurno znam. Jo, opet pokipila. Plakice. 36 godina svako jutro mi počinje sa pokipelom kafom. Pa nije ni čudo što sam ovakav. Napredak. Šta? Napredak preduzeća! Svoje nesebični dobri, napretku naše preduzeće, kao što sam to činio i u protekli 35 godina. E, dobro je, samo ne valja. Šta sad ne valja? Jao, pa sad si se ukrutio. A gde sam se ukrutio? Gde ne treba. Aj, malo pusti se, šta ti je? Ko da si u klagi u proguta? Ovako, ko da sam šlogiran, jel? Da vam posla. Da me vidi ovako, odrom bolje, no pa ću dobiti unapređenje kad majmonu dupe zaraste. Ja da sam na tvom mestu, ja ne bi ni održala taj govor. Ma nemoj. A zašto? Da ne ispadneš di bi duz blesav. Ja blesav! Slađo, kako je lepo usklađeno. Jel, da li raskopčam ovi dugmići ovde, malo stišću, a? E, pa to ne, nikako. Što? Pa to vam daje dostojanstven izraz. Direktorski. Onda nek stišće. Ali je lepo slađo. Slađo su, nikad nisam opterećavao se pare. Ne, samo da je lepo slađo. Pa tako i treba. Hoćete na karticu ili ček? Da li da je otegnem slađo ili da nategnem ovako, a? Pa može kako god hoćete. Vama sve lepo stoji. E, možete i keš. Šta keš? Pa kako hoćete da platite? Šta da platite? Za odelo i kravatu. Bože, slađo pa... Na profakturu. Vama da pišem profakturu. Pa ne meni, slađe. He, jesi, Ćurk. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću? Pa ne ulepšavam se, je, slađo.
za svoj rođendan, nego za preduzeće. Ovi ludak mi prosu izgazio sebe. Nisam ja ni prosu, ni izgazio. Nego ste mi vi polomili rebra sa tom korpetinom. Tužit ćemo vas za telesnu povredu i tražiti materijalnu i moralnu nadoknadu. Izvinite, a koje ste to rebro povredili? Ovde. Da ja znam koje ću da vam lomim ako još jedan put pipnete moju malu. Kome ćeš ti, špijuncino, rebra da polomiš, a? Hoćete i današnji dan da mi upropastite. Jao, Mito, pa nisam znao, izvini, srećan ti je rođendan, mi živiš 100 godina. Nije rođendan, Some. I ove diplome koje sam ja lično potpisao. Prvi koji će da dobije ovaj vredan poklon i ovu diplomu koju sam lično potpisao je najstariji mlađi referent Pantić Dimitrije. Dođi. Dođi, Pantiću. Čestitam. Evo poklon. Evo diploma. Ja se nadam, Šojiću, da neću još dugo biti mlađi referent. Neću, Pantiću, neću. Hvala. Hvala, kolege i koleginice. Dozvolite mi sad da vam se obratim sa nekoliko reči. Pantiću. Gde sad nađe da držiš govore, sad Brasiće da se olade. A ti što si govorio pola sata? Pantiću, hoćeš kao slavljenik da popaseš jednu disciplinsku, a? Ma pusti me da kažem par reči, vidiš da mi ljudi tapšu. Ne tapšu tebi, Pantiću, nego meni. Ma što ima tebi da tapšu kad ti nisi nagrađen? Pantiću, ja nisam nagrađen, ali mogu da postanem opasno ozlojeđen. Ako se smesta ne vratiš za stal i prestaneš da ladiš više ti Prasići. Hvala, kolezi Pantiću. Duševan sam. Pa kad si tako duševan prema parama, da porazgovaramo o poslu. Može, Đole. Ja ste govorio da gospodin Trpković ima. Hoćete... Izvini, Đole. Hoćete od butića ovo parče? A ne, hvala, neću. Od plećkice? Ne, hvala, neću. Što je, postitevi? Ne posti. Posti. Ne posti, čovek. Molim te, nemoj ga daviti s tim mesom aman zaman. Bože, Đole, što si nervozan. Bože, Đole. Pa ćeš ti malo, Đole? Ma ostavi to mesište, slušaj šta ti govorim. Pa, Đole, mogu ja da jedem i da slušaš šta govoriš? Ba, ne slušam, ja se usta, Đole. Dakle, gospodin Trpković ima određenu količinu kupaćih gaća, šlaufa, suncobrana. Kantice i lopatice za pesak. Kantice i lopatice, da. Odlična kvaliteta. Hoći ti ribarca. Ne, hvala, neću. Hoćeš ti, Đole? Neće niko da ždere. Pritisak? Nije zbog pritiska. Pazite, roba je odlična kvaliteta. Italijanska obrada po metodi Svenstan. Kuku, Đole, da nije holesterol, crni Đole. Nisam gladan, nisam gladan! Ali vam je ovaj neki nervozan. Mile, Mile, dok li ću ja da kuburim s tebe? Što go si, Srećko? Pa šta je ovo, Mile? Pa nemate pojma šta su ovi vaši iz preduzeća sve pojeli. Pa nisu jeli nosorozi i žirafe, Mile, nego prasići. Mile, mnogo kuburiste. Pobrine, komšija. Anlaser. Ja bi rekao bobina. Pa valjda ja znam šta fali mom automobilu. Možda vi znate šta fali vašem automobilu, ali ja znam šta fali vama. A šta to meni kao fali? Malo dobrosusedskog saosećanja. Ma nemojte. Pogledajte, komšija, kakvo divno jutro. Ptice pevaju, deca se smeju, vi unapređeni, ja zaljubljen. Jesi ti pio nešto ili si svako jutro tako blesan? Dozvolite. Idite, krestite ga. Bobina, komšija! Thank you.
sam reč. Beži! Šta je ovo, Šliću? Dobro došao, Pantiću, dobro došao. Baš dobro što si došao. Evo, baš sad razgovaram s gospodin Trpković. Ono tvoje gvožđe. Ma kakvo gvožđe? Ono gvožđe, obrađeno gvožđe. E, gospodin Trpković, ovo je gospodin Trpković, ovo je Pantić, najstariji službenik, mlađi referent, duša od čoveka. Duša od čoveka. Ostavi, pričaš, Šliću, šta znači ovo rešenje? Sasvim što da me pitaš da ti objašnjavam za rešenje, sad kada zaključujem posao stoleća. Ma ne interesuje me tvoj mučki, hoću da znam zašto sam ja neraspoređen. Vrhunski stručnjak samo se uzbuđava. Uzbuđava se lako. Izađi, Pantiću, napolje. Evo ti sve mi dakle. Pričaš priče, daješ mi diplom onda na stolo. Pantiću, izađi napolje. E, popite vi neko pićance, popite vi neko pićance. Ne, ja bi sad stvarno morao da krenem. Sad je air condition, sad je air condition. Izađi napolje, Pantiću. A dobro. A ne znam, doći ću. Sačekaj, kaži. E, javit ću se sutra. Ne, sačekaj malo. Kažem, javit ću se sutra. Sačekaj malo, javit ću se sutra. E, dobro, javit ću se poslije. Kaži. Rambo, ma šta pričaš, jadan? Šta su ti polomili? Slušaj me, Rambo. Rambo, kad ja pričam, ti ćuti, slušaj. To što su ti oni polomili, to je ništa. Ništa prema onome što ću ti ja polomiti obrazami. Ja što mrzim kad se ovako ljuti. Čuješ što ti govorim? Ako mi odmah ne nađeš nekog da pođe u onu kuću na Dedinje, znaš li, Bola, da sam potpuno desetkovan? Sad si našao da me zajebam. Pa nemam nikoga. Šta kažeš, šta kažeš? Kaže da sam banda i da sam golo govno. Slušaj, pošalji mi odmah neko kad ti govori. Razumem ja, šef, ali razumite vi mene, pa nemam nikoga. Ne sekiraj se, Mito. Privatni detektiv mora da bude neupadljiv. To kako ti izgledaš, to je katastrofa. Izvini što to pišeš. A to što govori? Treće, privatni detektiv ne smije da posjede nikakve pisane tragove koji bi mogli da ga kompromituju. Momire. Slušaj, šaljem ti jednog novog da ga obučiš i pripremiš za prvu fazu slučaja Amerikanac. Sve što treba, privatni detektiv nosi gdje? U džepu. Ođe, čoče, uđe, nabavi u kravatu. Od mlađeg sina. Skidaj. Četvrto, mlađi privatni detektiv. Molim vas, jel bi mogli bez ono mlađi, malo sam alergičan na to. Peto, privatni detektiv ne smije na posao sa sobom da nosi nikakve lične frustracije i komplekse. Skidaj to sa sebe! Skidaj se! Ma skidaj sve, čoče, skidaj sve! Šesto, mlađi privatni detektiv je koncentrisan i sluša naređenja svog pretpostavljenog. Što me gledaš, jedan, skidaj se! A jeli pantalon? Sedmo, mlađi privatni detektiv ne postavlja pitanja svom pretpostavljenom, nego i izvršava naređenja. I to mi je jasno isto kao kod mene u preduzeću. Jač! Ko je? Rapajiću, kaži! Uuu, kako bolam da te uhapse! Rapajiću? Skidaj se, bre! Ne, ti, Rapajiću! Ti sjedi gdje si, dok ja ne dođu! Skidaj se! Rapajiću! Slušaj! Drži se dostojanstveno, skidaj se! Pa skidaj. Drži se dostojanstveno kao čovjek, ne kao govno! Šta je bilo? Predomislio sam se. Sve je to u redu, ne kažem. I para je dobra i sve ja to cenim. Ali nisam ja, brate, za ovaj posao. A što te to spopade odjednom? Ako sam 35 godina bio mlađi referent u komercijali, neka to i ostanem. Bolje mi je sa Šojićem nego da me pod stare dane hapse i bacaju prdekanu kao špijuna. Au, a kako si me sad razočarao! Izvolite. Ja sam Belislav Glavaš, mlađi privatni poštar. Molim? Samo poštar. To vidim. Ja, znate, treba da, mislim, kod vas da... Pregledate liniju? Otkud znate? A šta bi vi drugo mogli da radite? Tačno. Što vi imate
dobru moć zaključivanja. Izvolite mi. Hvala. Samo molim vas požurite, jer gospodin treba uskoro da dođe sa još nekom gospodom zbog važnih poslovnih razgovora. Nema problema, sad ću ja. Dobro, ovo je telefon. Da, to je telefon. Dobro, dobro, to smo već vidjeli, jedan telefon. A imate li lustere? Lustere? Lustere, rekli su mi da obavezno pregledam lustere. Naši stručnjaci su ustanovili da smetnje na vezama često dolaze ako je luster blizu telefona. Imamo lustere, nekoliko. Oni bežični su mnogo praktični. A lustari? Ma ne, mislim telefoni. A da, izvolite. Hvala. I sunce ti štaga lampi. I lampe vas interesuju? Mene lampe, uopšte me ne interesuju. Sigurno imate jedno 5-6 komada? 8 u ovoj sobi. Imate još? U svakoj sobi. Jedan telefon, 8 lampi. A zar nećete da pogledate luster? Da, lustera, gde? Na plafonu. A, stvarno, vidi luster. Pa da, lustere, da, gaša u plafonu. Idi, bestraga. Neki pocepan poštar stol. Čekaj. Šta hoćeš, bre, budalo? Tata! Ljudi, stigo Mita! Stigo! Od uvek sam sanjao, Pantiću, da budem kapetan od belu lađu. I? Ti će da dobiješ unapređenje. Čim ja postanem kapetan od belu lađu.